jedan. Dobar dan, ovo je jedan na jedan, moje ime je Danica Vučinić. Da li su ovi izbori iz perspektive političkih partija, a ne nas građana i građanki, po bilo čemu drugačiji od prethodnih, ili su oni kao i svaki drugi, kao što je u utisku zaključio profesor Vladeta Janković iz Demokratske stranke Srbije? Recimo, ako govorimo o atmosferi, dosta je ocena o prljavoj kampanji, o lošem i neravnopravnom odnosu prema opoziciji u medijima. Međutim, i to su takođe na neki način stare stvari. Vesna Pešić je danas na Peščaniku analizirala stav zašto ovoga puta treba glasati. Ona piše da se život u mnogo čemu promenio i da stav da je sve ostalo isto više ne važi. Lider Demokratske stranke Dragan Đilas ocenjuje da na izbore izlazi pod baražnom vatrom. Vladajuća Srpska napredna stranka optužuje demokrate da prizivaju ukrajinski scenario, da podržavaju Miškovića, ali to je već staro, a danas je to na neki način u tabloidima potvrđeno od Šutanovca izjavom da građani zameraju Miškoviću jer je bogat. Ali danas ima još nešto, a to je da je protivljanje Vučiću i SNS samo fora, jer posle izbora bi jedan od visokih funkcionera ove stranke navodno želeo da se nagodi i uđe u vlast sa naprednjacima. I on je gost emisije 1 na 1. Ovde je Dragan Šutanovac iz Demokratske stranke. Dobar dan. Dobar dan. I hvala što ste ovde. Pitaću vas i ovo, ali ja bih pre počela emisiju po čemu su izbori specifični. Da li su specifični po nečemu, kada govorimo o političkim strankama, ne o nama, građanima i građankama, ili je profesor Vladeta u pravu da se ni po čemu ne radi? Mislim da su veoma specifični. A zašto? Reći vam, zato što se Srbija podelila na dva bloka. Jedan blok je Srpska napredna stranka i sve one stranke koje misle da imaju dogovor sa Srpskom naprednom strankom. To govorite o polu opozicije, pretpostavljam. Govorimo o svim ovima koji ne štede reči mržnje prema Demokratskoj stranci, a nijednom reči ne pomenu Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. I s druge strane, tu je Demokratska stranka sa svojom koalicijom i nema trećeg izbora. Znači, danas u Srbiji je stvar vrlo jasna. Oni koji žele da glasuju za SNS, treba glasuju za SNS. Oni koji žele za opoziciju, za Demokratsku stranku. A zašto ne za DSS, Dveri, ne znam, radikale koji su opozicija, koji se apsolutno ne slažu? Radikale. Ne, pa sad navodim stranke koje se... Mislim da i DSS i ostali koji su najbolji stoje u predvorju Aleksandra Vučića i čekaju da ih on pozove na kanabe, ne bi dogovorio s njima neku vlast, neku vladu. To se vidi recimo u Beogradu gde su te stranke uzele učešće u ovim privremenim organima. Tako da je to praktično nešto što je vrlo jasno i verujem zaista i Vesna Pešić to napiše, ona žena to ne samo da osjeća, već i zna. To je takva činjenica. A ste vi i dalje njoj zamerate prošle izbore? Demokratska stranka nikada nije... Dobro, ali jeste Demokratska stranka načelno, Boris Tadić pogotovo, ali ajde on je otišao, neću sada da analiziram njegove stavove. To što je pozivala da se ide, što je praktično pretorka Belih listića. Više zameram onom delu Demokratske stranke koji nije slušao to što je ona govorila 4 godine, a ne što su ljutili kad se to desilo. Da li ste razumeli tu kritiku sad iz ove? Tako nisam, ja sam bio u jednoj manjini, odnosno na te odluke koje su donošene u predsjedništvu. Nažalost, nisam uspeo da kažem da motiv ne treba da bude poza i vizija, već da motiv treba da bude rezultat rada. I da vam kažem iskreno, spreman sam da svoj rezultat rada ponovo proverim među biračima, ali nisam siguran da je stranka naša tad položila, jer naša politika tad nije bila ni precizna ni jasna. Da, i evo sada kada govorimo o tome, meni je zanimljiva sada ta pozicija te građanske inteligencije koja je prošli put pozivala na bele listiće, odnosno iskreirala tu priču o belim listićima, jer je htela da kazni vladu Demokratske stranke. Danas, međutim, poziva, ti isti ljudi pozivaju da se glasa protiv SNS, a za Demokratsku. Oni ne kažu dobra je Demokratska stranka, glasajte za nju, nego glasajte protiv za Demokratsku stranku. Ali kažu da je Demokratska stranka ipak bolja nego što je ova vlast. Znači, vlada koju smo mi bili, iako imala niz propusta, je ipak imala bolje ekonomsku situaciju u zemlji, iako je radila u vremenu najveće svjetske ekonomske krize. Danas je Evropa izašla iz recesije, a naša zemlja tone u još dublju krizu. Pa to je posledica svih prethodnih nereformisanih i svega i svačega, je li tako? Ne možemo tako da govorimo. Ne, pa realno nije tako. Kako nije tako? Pa lepo, ako realno prvi put od 2000. godine imamo pad životnog standarda, u ovoj godini, a ne ni u jednoj godini ranije, to ne može da bude posledica realnog stanja. Ajde iskreno da citiram sada Đinđića. Sekund, ako dozvolite. Kad smo mi dobro živeli? Nikad.
Ne, ali imali smo uzlaznu putanju od tog Đinđića, kao što ste rekli, pa nadalje imali smo uzlaznu putanju. Mi smo se u prošle godine zadužili svakoga dana i danas 11 miliona evra, oko 5 milijardi, da taj novac ne vidimo gde je. Ne postoji jedan infrastrukturni projekat koji se radi, ako nije započela upravo Demokratska stranka. I na kraju krajeva, kao što sam rekao, Zavod za statistiku je objavio da je prosječna plata u januaru 38.000 dinara, što je 25% manje nego u decembru, kad se dele bonusi i neki dele 13. plate, i 6,5% manje nego u januaru prošle godine. Umeđu vremenu je poskupeo život neki 25-30% i toliko je upravo pad životnog standarda građana i to nije bilo u ranijim godinama. I hoću o tome da popričam, ali samo da završimo onu prethodnu priču, da to prosto definišemo, tu poziciju sada Demokratske stranke koja je protiv, i to je ključna poruka. Mi smo glasiti za nas, mi nećemo u vladu. Ali kada ljudi koji su vas kritikovali sada pozivaju da se glasa za vas, da li imate utisak, ili ja kažem, ja imam utisak da taj poziv dolazi praktično Vučićevom zaslugom, a ne zato što je Demokratska stranka to zaslužila. Zaslugom pod navodnicima. Pa vidite, uvek poziv da se glasa za neku poziciju dolazi zahvaljujući lošoj vlasti. I nemoj da budemo sad tu maliciozni, znači naprosto da je Vučić ispunio zadatak i da je ispunio jedno od obećanja koje je davao u kampanji ili nakon toga u ovih godini podana vlasti, ja verujem da bi imao realnu podršku te inteligencije, pošto to nije zaslužio, ima podršku onog dela ljudi koji ne razumeju šta se zaista dešava i koji veruju i danas. A šta se zaista dešava? Pa dešava se da imamo jednu spiralu neuspeha vlade, da nemamo ispunjeno nijedno obećanje koje je dato u predizbornoj kampanji, a da umeđu vremenu je Vučić sam podizao lestvicu svakoga dana dovodeći šejke i obećavajući neke milijarde, da li na vodi, da li u Vojvodini, da li u čipovima. Dobro, kampanja služi za obećanje i vi obećavate. To nije kampanja, godine po dana. Godine po dana se šejci šetaju po Beogradu i Srbiji. Ja nemam s tim ništa loše da se nešto ispuni. Nažalost, ništa nije ispunjeno. Ali šta suštinski vi nudite različito u odnosu na Srpsku naprednu stranku? Znam, ukidanje solidarnog poreza i razne stvari, besplatno lečenje i tako dalje. To je u redu. Suštinski reforma poreskog sistema. Ali hajde, pustite završim pitanje samo. Gospodin Radulović, bivši ministar privrede, koji će takođe, bar najavlje ući, se takmičiti i formalno na izborima i predati listu do petka, konstantno poslednjih meseci govori o parazitskom sistemu koji mora da se sruši. U čemu je, da li se vi slažete s tim, da ovde postoji jedan parazitski sistem koji jede srž ove države, o čemu on govori? Ne mogu sada... Dakle, da li vi nudite tu vrstu promena ili ne? Mislim, da li je ukinut solidarni porez ili ne, to je sad... Ne, izvinite, to je jako važno. Ne kažem da nije važno, ali... U tom državnom aparatu je jako važno, znači onaj ko ne razume šta se danas dešava, recimo u zdravstvu, i ne razume da će nam lekari otići iz Srbije, nećemo moći da ih hvatamo posle dugi niz godina. Nećemo imati specijaliste u manjim mestima kao što je neka Osečina ili kao što je Mala Plana, nije važno. Znači imat ćemo veliki problem. Znači ako tim ljudima se odnosimo na taj način, mi ćemo imati strukturni problem ne u sledećoj godini, već u dugom nizu godina. Ne, ja vas razumem, možda nisam jasno u pitanju bila. Ja sam čovjek koji je vodio Ministarstvo odbrane i napravio jednu reformu kakva nije viđena u svetu, pozitivnu. Mi smo sa istim budžetom koji smo imali kad je vojska bila regrutna, reformisali vojsku i sa istim budžetom uposlili profesionalne vojnike. Dakle, novca ima, novac mora samo se rasporediti na pravi način, trenutno se on ne raspoređuje na pravi način i ono što je jako loše, to je što se sada neselektivno ljudi zapošljavaju u javnom sektoru i očigledno da taj partijski aparat koji je ušao u javni sektor ne deliveruje, ne isporučuje rezultat. Taj partijski aparat egzistira u javnom sektoru godinama unazad i sad neću da, već su deplasirana pitanja kako je bilo u vaše vreme, ne mogu... Ali hoće li me pitate? Čekajte, pa nije, bilo je vrlo slično. A nije bilo slično? Pa reći ću vam da nije. Ali samo dajte da završim pitanje. Da li suštinski vi želite kao jedan od lidera u Demokratskoj stranci, kao jedan od ključnih ljudi te partije, da suštinski lišite sopstvenu partiju bilo kakvih uticaja, mogućnosti da koristite u partijske svrhe javne resurse ako ste na vlasti, ovo čemu priča Radulović ili ne? Da li će lekar imati 1000 evra ili 1000 i po platu ili će imati 500 evra? Manje je važno od toga da li će se to rešiti. On će da ode i sa velikom platom ako živi u tome u čemu živi. Imam sada problem. Ja sam imam problem da odgovaram u ime Demokratske stranke čiji predsednik ima sad drugu stranku. Znači, ja ću odgovarati u svoje lične. Čekajte, vi ste bili ministar u vladi. Sledili ste tog predsednika tolike godine i branili ga. Dobro, i sad ćete mi dati pravo da odgovorim. Kako da ne? Izvolite. Danica Barać je napisala izveštaj o zloupotrebama u medijima. Ministarstvo koje sam ja vodio je pohvaljeno tom izveštaju. Pohvaljeno.
Naravno, pohvala u Srbiji se teško čuje na medijima, obično kritika... Mislim, ja se sećam da je Evropska komisija reformu vojske pohvalila u jednom izveštaju, vrlo dobro. A evo, ja ne hvalim tvoje Bosne, ali toga se sećam. Ali ne treba ti da pohvalite, samo neka pohvali, znači, nek se pusti ono što je činjenica. Znači, ja sam došao na mesto ministra obrane, Srpska obrana industrija je izvozila 75 miliona dolara, 10, 11, 12, 250 miliona dolara. Znači, gotovo 3,5 puta više nego što sam nasledio. I to je nešto što ja nudim. Reformisali smo sistem obrane, vojno školstvo, vojno zdravstvo, reformisali smo vojni penzioni fond. To je matrica koju nudimo građanima Srbije sa istim ili sa manje novca, sa manjim brojem ljudi. Znači, to je sve nešto što nudimo uz, naravno, program koji ste rekli, koji je vrlo egzaktan i vrlo jasan, i poreski sistem da se menja mora, i fond za razvoj agrara, itd. Ali ono što ja pitam je, da li se partija spremna, vaša ili bilo koja druga, ja ne sad tu ovo, da se uruši taj, citirat ću ponovo Radulovića, dopada mi se ta formulacija, parazitski sistem koji mnogi potpuno... Koji je, o tome reč. Potpuno, podržavam, ja vam govorim samo, znači u vremenu dok sam ja bio odgovoran za neke funkcije, to tako nije ni bilo. Znači, nije postojao takav sistem parazitski, niko... Slobodno pozovite bilo kog direktora namenske industrije, da li je iko partijski zaposlen u bilo kom ministarstvu, odnosno ali vi govorite o ministarstvu, ali vi ste deo demokratske stranke koja jeste bila na vlasti, je li tako? Slažem se, ja sam u toj demokratskoj stranci iznosio niz zamerki u vremenu kada nisam bio mogućnost da ih menjam. Nije mi se dopadala ni reforma pravosuđa, nije mi se dopadao odnos sa nekim medijima, ali nažalost ja nisam imao utjecaja. Zato konstantno pitam, a u čemu se ključno razlikujete od SNS-a? Mislim, Evropa, Briselski sporazum, to podržavate, to je jasno. Nije to sporno, s tim što mislim da to moglo da se radi i na bolji način. Šta može na bolji način? Briselski sporazum, smatrali smo da to isto može da se uradi na jedan efektniji način za građane koji žive na Kosovu i Metohiji. Naša stranka imala drugi plan, plan u 4 tačke. Zaštita življa, zaštita imovine, zaštita crkve, uvođenje... Pa sam Tadić je rekao da realno niko nije stao iza tog plana 4 tačke u jednom intervju. Pa to je sad druga stvar što je Tadić rekao. Zaista ne bih odgovorao na Tadićeve stvari, ali ja vam govorim da je moglo da se dobije više. Dobro je što ste uradili ovo. Pa nije, zato što nije se startovalo na vreme, očigledno mislim. Ja sam 2003. godine sedeo sa Zoranom Đinđićem i slušao kad je on pričao da treba da učinimo sve, da podelimo Kosovo, pa tad je bilo nesmo da delimo. E sad, hajde da se vratimo na ovo dnevno. Evo danas je tabloid Kurir objavio ovu priču o tome da vi navodno imate ideju da sarađujete sa Vučićem posle izbora i da je to... Što se smijete? Pa smijem se zato što sam kod vas bio gost jedno 5 puta i ne bih nikad u životu pomislio da ćemo vi i ja da razgovaramo šta je jedan režimski tabloid objavio i da li je to istina. Pa nikada to nikada u studiju nije bilo. Pa čekajte, vi sami, kako da ne? Pa čekajte, vi sami priznajete u svojim tumačenjima i ne samo vi, cijela Srbija. Šta? To da tabloidi kreiraju politiku, je li tako? I da su relevantni. Ali vi učestvujete sad u tome. Pa čekajte. Znači, ja ne želim da odgovaram... Samo je pitanje da li je to tačno ili nije tačno. Ma, potpuno je besmislica, pa rekao sam od samog početka. Ideja je da se napravi jedna scena u kojoj smo svi jedna čorba, iz koje će kasnije Vučić da izabere šta on hoće, koje parče mesa njemu odgovara ili ne odgovara i da ovo ostalo pusti sve da ide u zaborav. Znači, Demokratska stranka neće biti privezak ni jednoj vlasti. Tačka. Demokratska stranka nije ni 93. godine. Zoran Đinđić nije prihvatio da bude premijer kod Slobodana Miloševića. Što bi mi prihvatili da budemo pomoćnici kod Aleksandra Vučića? Stranka nije nastala da bi bila u vlasti, stranka je nastala da bi menjala Srbiju, da bi modernizovala Srbiju i to je njena glavna misija. A sad kad govorimo, kad ste pomenuli Đinđića, pretpostavljam, i to je u tabloidima objavljeno takođe, pa ja stvarno... Čekajte, to su... Pa ne da vodimo, ovo nije reč o tabloidnoj emisiji, poenta je, a zašto se dogodilo, šta je bilo pretpostavka da dođe do tabloidizacije Srbije i šta se dešavalo u prethodnom periodu. Pa mogu posle emisije, to traje bilo bi 2 sata da se o tome razjašnjavamo. Ali, a to je ova priča o krivičnoj prijavi protiv lidera Demokratske stranke. Vi ste tada bili član, ako se ne varam, Demokratske stranke, Đilasa zbog PKB-a. Da li znate nešto? Ne znam ništa. Čak i Tužilo Silić se oglasio i rekao da zna da je postojala ta krivična prijava. Neki objave ako je postojala da ljudi vide to, a ne da na nivou rekla kazala neko je potvrdio. A vama to predstavlja problem? Mislim, prosto, kako da gažem, kao nego... Ako sam dobro razumio, radi se o 2000. godine. Znači, pre deceniju i po. Mi razgovaramo sada o 2014. i 15. budućnosti naše dece, a mi se vraćamo to da je... A kako biste to nazvali? Kako to da razgovaramo posle 15 godina o tako nečem? Šta je to? Pa to je očigledno težnja vlasti režimskih medija, pre svega, znači da se vratimo na neke teme koje su nebitne za građane Srbije. Znači, za građane Srbije, ja mislim,
ono što ste imali prekada nije važno, ja mislim da je važno, koliko će biti plata smanjena u januaru 2015. godine. Ako je neko reketirao ili nije reketirao, mislim da je bitno da saznamo, pa sad nije bitno. Znači, nisam razumio da je bilo ko reketirao. Pa govorimo o ovome, koristim pritisak vršio na PKB, ajde tako da kažem. Medijski pritisak, kakav pritisak? Tako je. Pritisak da se preko njega reklamira, preko njegove firme. I nije se reklamirao preko njega i preko koga se reklamiralo? Da ne sedi taj čovjek preko koga se reklamiralo trenutno u štabu, da ne sedi on trenutno u štabu možda Aleksandra Vučića. I da nije možda sedao u štabu ili u izbornom štabu ili već, kako se kaže, u kabinetu Zorana Đinđića. Samo sekund jedan, kada ste objašnjavali šta je to ta priča vlada tajkuna, vlada naroda, medijski spin koji treba da motiviše birače Srpske napredne stranke, pa ste neoprezno izgovorili da je narod besan na Miškovića jer je bogat, ali... Da vam kažem, ako dozvolite da sad ja, znači neoprezno, vrlo oprezno, znači gospodin Mišković nije osuđen, on je optužen. Da će biti osuđen, ja to ne znam. Znači, da li postoji... Presuda znam da ne postoji. I znam da se u ovoj zemlji stvara aluzija ili iluzija da možemo da budemo bogati sa siromašnim kapitalcima. Kapitalistima. Ne može. Nigde u svetu to ne postoji. Ako pobijemo sve gazde u Srbiji, što je nečija intencija, nevezano od Miškovića ili bilo koga drugoga, Srbija će biti još siromašnija. Znači, ja sam za to da se poštuje sistem vrednosti s jedne strane i s druge strane institucije sistema. Kad se čovjeku presudi za mene će biti kriv, dotle, ne samo on, da ne nabrajam ostalih 60 članova Demokratske stranke koji su hapšeni, pušteni redom jedan za drugim, niko ili nema optužnicu, dobro, ali protiv nekih se i vodi postupak, protiv Draginje u postupku, koliko sam razumela, počelo je... Draginje u postupku, ali u isto vreme neki drugi, mislim, da sad ne nabravimo. Da, ali hoću nešto drugo da vas pitam. Objašnjavali ste to da je to medijski spin. A šta je ta priča u Ukrajini? Je li to isto medijski spin? Koja priča u Ukrajini? Ta priča koju je Borko Stefanović pomenuo i koja se sad razvila u čitavu... To je želja vlasti, naprosto se bavimo, pa opet se bavimo stvarima koje nisu suštinski važne za građane Srbije. Za građane Srbije je važno da li će moći da se leče sledeće godine. A ja vam kažem, na ovaj način neće moći da se leče. Penzije su predviđene u budžetu, se povećavaju 2 puta po 0,5%, a inflacija je 3 do 4%. U 3 godine 10% će penzije biti manje. Mi ćemo sada pričamo o tome šta dešava u Ukrajini. Pa možda i u Keniji, možda i u Kongu, i u Libiji se dešava nešto. Ne, pričamo šta dešava u Ukrajini. To je cela ideja. Znači, cela ideja tih režimskih tabloida je to da se građani danas bave stvarima koje nisu za njihov život suštinski važne. Zbog čega? Ako se bave suštinski važnim stvarima za svoj život, uvidjeće da njihov život ima manju vrednost nego pre godine po dana. Ne, a šta je suštinski važno za građane? Suštinski je važno od čega živimo, dakle. Naravno. Znači, prosečna plata je 350 evra ispod toga. Nama su rekli da je 440. Razumete, to je znači suštinski važno. Kako danas preživjeti sa 38.000 dinara prosekom? Što znači da neko ima i 18. Imao sam priliku da razgovaram sa ženama koje prime 21.000, pa moraju 6 da vrate ga i rade za 15.000. 8 sati dnevno, 5 dana u nedelji. Pa da, ali ono što... Znači, to sve mora da se izvrši u poreska reforma. To nije ništa novo što čujemo. Poreska reforma. To nije novo. Poreska reforma koja će onemogućiti poslodavce da budu robovlasnici. Nećemo zakon o radu kako je ponudio gospodin Radulović. A zašto ne? Znači, pa zato što ne može da se tretira radna snaga kao leasing kompanija. Dobro. Znači, ne slažemo sa tim. Druga stvar, ne mogu da budu otpušteni. Znači, ne može da krene reforma od onih koji su najugroženiji. Razumete? Znači, nego treba krenuti reforma od onih koji su najmanje ugroženi. Ili da kažem najbogatiji. A ko je najmanje? Ajde vidimo. Prvovlasnici kompanija. Znači, kompanije koje su došle u Srbiju, sekund, ako mi dozvolite, koje plaćaju porez na dobit, 15%, radnika 200 evra. I u isto vreme su od države imali 10.000 evra po čoveku. Dobro. Ne može tako. A što je moglo? Vidite, da vam kažem... Ajde da se vratimo sad. Znači, mi se vraćamo u preprošlu vladu. A što je moglo? Zato kažem, ništa nije novo. Znači, to je stvar koja ne može... Ja bih volio to da čujemo ministra privrede, da kaže prvo što moraju da urade da plate svoje radnike. U punoj ceni koštanja rada. Jer ne može niko da radi za 200 eura mjesec. Ja znam da se to dešava i znam da ljudi moraju da rade da nemaju čega da žive, ali to je katastrofa. Mora se promeniti poreski sistem. To jeste katastrofa, samo je pitanje, a zašto ste se danas setili toga? Da li zato što su izbori ili to bilo i ranije? Mi sam da pitati opet nešto što ću da vam odgovorim, tako što se time ja nisam ni bavio. Znači, moj posao to nije bio. Pa znam, ali ne može, nismo se bavili, vi ste bili u vladi. Mi sad izlazimo na izbore sa novim programom. Znači, mi smo kažnjeni što to nismo radili pre 2 godine. Ako treba ponovno da budemo kažnjeni što to nismo radili pre 2 godine, ajde malo pričamo o ovima koji sad rade. Što nisu oni popravili to? Ne da nisu popravili, nego su urušili.
5 milijardi više zaduženja evra, ne vidimo nijedan projekat. 4 dana projekta u Beogradu, sve započela Demokratska stranka. Svakoga dana, znači, veći je PDV za 11%. Dobro. Veći porez na... Sve je, da kažem, skuplje za građanina, a u isto vreme budžetska rupa je veća. Pa izvinite, mislim, ja svaka čast s tim školama gospodina Krstića, ali on čovjek nije položio ište. Da, ali sad je suština, ajde ovako da razgovaramo, da u kojoj meri su političari svesni kada govore, ne vi lično, nego generalno sve vaše kolege iz politike, kako suštinski živi neko ko se ujutru probudi sa 20.000 i treba da pošalje dete u školu, a nije možda ni primio tih... Ali to je godinama unazad. Dakle, mi raspolažemo, ono sa jednim u beznađu živi veliki broj građana. Potpuno se slažem. Ja sam za ovih 10-15 dana prešao oko 7.500 kilometra. Bio sam juče u Svrljigu. Razgovaram s ljudima koji nemaju nikakvu platu, koji žive od poljoprivrede ili žive od neke pozajmice i tako dalje. Stanje je katastrofalno. Ali sad nije tema da mi kukamo na stanjem, nego da ponudimo rešenja. Mislimo da ova vlada nema rešenja. Ljudi koji su vodili ovu vladu su pokazali da ne znaju da nastave čak i ono što je dobro. Čak i ono što je dobro. Znači imamo situaciju jednu banalnu. Ako putujete danas od Beograda do Novog Sada, ili Beograda do Niša, Srbija je postala deponija. Znači ministarka Mihajlović, koja je prvo ukinula Čistimo Srbiju, znači prvo je to učinila i dozvolila da Srbija postane deponija. Tone i tone smeće pored autoputa. Da. Znači, čak i to nisu mogli da nastave, nego su ukinuli i to, zato što je to vodila Demokratska stranka. Da. Kada kažete izlazimo na izbore, mislim da ste vi u jednom intervjuu rekli, bit ćemo ili deo vlade, ili ćemo biti najjača opozicijona partija. Ne, rekao sam, Demokratska stranka treba da bude lider u vlasti. Da, u vlasti kao stožer vlasti, pardon. Nije deo. Znači, ovi drugi hoće da budu deo. Dobro, dobro. Ovi drugi imaju razumevanja za Vučića, iz njegovu vladu, žele da bude deo, podupirač, da pridrže. Mi mislimo ne. Mi mislimo da Demokratska stranka treba da bude ili stožer vlasti, ili stožer opozicije, kao što je takav bilo u našoj istoriji, tako se desilo, tako je uvijek bilo. Što je verovatnija opcija, ali tako, da ćete biti stožer? Pa, nisam ja tako pesimističan kao što vi zvučite. Pa, evo, ovo je poslednje istraživanja, ambicije koje čujemo, koje su izgovorene, da je ambicija 50%. Da vam kažem iskreno, istraživanja su vrlo nezahvalna. Zato što vrlo mali procenat građana koji se javi ili koji želi da komunicira daje odgovor na to za koga bi glasao, što ukazuje da postoji veliki strah među građanima, čak i među onima koji su izlaze za SNS. A druga stvar, dešava se u Srbiji nešto što bi moglo da se pozabavi i vaš medija, to je da aktivisti SNS-a idu od vrata do vrata i popisaju one koji ne glasaju za, kako oni kažu, pa juče sam slušao to u Svrljigu, to se dešavalo u Novom Sadu, to se dešavalo u Zvezdari. Znači, potpisuju one koji ne glasaju, oni kažu za Aleksandra Vučića. Znači, takav pritisak nikada, to nije vršeno ni za vreme Slobodana Miloševića. Da li Vučić to zna, ja to ne znam. Ne, ali u čemu je razlika, samo sekund jedan, najde da razjasnimo to, jer inače je tema ti od vrata do vrata masiranje, mislim što su i vaši radili. Mi smo to izmislili u Srbiji, 2000. godine. Ne znam, je li to ponos ili nije ponos? Pa izvinite, to je donošeno iz inostranstva, door to door je to, to je kampanja koja se zove. A u čemu je razlika između toga ako me neko masira, da li ću da glasam ili neću da glasam? Popisuje me svakako. Znači, ako vi kažete svojevoljno, ja se zovem tako i tako, hoću da glasam za tu i tu stranku, hvala, doviđenja. Ali ako kaže, izvinite, a nećete glasati? Pa ne. Kako se vi zovete? Pa ćemo i da zapišemo to. Ali valjda kad pozvoli na vrata zna kako se zove. Pa ne mora da zna. Pa koliko ljudi živi na tuđim vratima. Pa onda da imamo, mi napravit ćemo i spisak vas koji niste podobni, koji niste glasali za nas. E pa to radio Milošević ne baš tako na vratima, ali radio po kompanijama i po firmama. Oni koji nisu potpisali podršku njemu su imali posle probleme i tako dalje. To je nešto što ne sme se dešava. To se dešava danas u Srbiji u drugoj deceniji 20. godine. Imamo još manje od 3 minute do kraja. Dakle, da završi samo zaokružimo. Dakle, idete, rekli ste šta je cilj. Šta Demokratska stranka kao... Prvo, kako ste tako sigurni da ćete biti najveća opozicijona stranka? Jasno mi je da ćete preći cenzus. Da kažem, prvo ja sam uvek optimista, s druge strane mislim da ponudu koju danas naša stranka ima, a koja nije vizija, ideja, poza, marketing i tako dalje, već je konkretno ono što ste nabrojili sve, ja sam hteo da nabrojim, ali vi ste učinili umesto mene, mislim da to građanima Srbije treba da ulije poverenje sa ljudima koji imamo da možemo to i da isporučimo građanima nakon izbora. Dobro, to je jedna stvar. Druga stvar, vi ste jedno vreme bili izvan javnosti, sad ste se aktivirali u kampanji. Znam da se niste slagali sa politikom Dragana Đilasa, to mi je jasno. Imao sam problem sa politikom. A šta se sad promenilo pa se slažete sa tim? Imao sam problem sa politikom i to izvorno, ja mislim da nije politika Dragana Đilasa, ja sam od njega čak tražio glavnom odboru da nam kaže ko je taj tvorac tog dogovora između naše stranke i SNS-a. Imao sam problem sa tim što su visoki funkcioneri naše stranke birali veće pohvale
za gospodina Vučića i za SNS, danas je to više nije tako. Ali da li treba da razumemo da zapravo je Demokratska stranka protiv Vučića zato što Vučić nije želeo Demokratsku stranku? Ne, ja nisam ja protiv Vučića, mislim. Znači, ja mislim da politika koju sprovodi gospodin Vučić je katastrofalna. Tačka. Znači, ja nemam protiv Vučića ništa, naprotiv, znači, mislim, cenim njegovu, što bi rekao Đilas, energiju. Ali nema, znači, energija i ona energija u Feketiću koju on pokazao da ima, očigledno nije svrsishodna. Znači, ja cenim svrsishodnost, odnosno neko ko ima kapacitet da modernizuje nešto. Ja ne vidim nijedan sistem u Srbiji koji je danas modernizovan u odnosu na pre dve godine. A šta se promenilo u politici Đilasa ili u njegovom odnosu u demokratskoj ili njegovom odnosu, njegovoj poziciji na mestu lidera, pa ste vi sada angažovani? Mi smo u Novom Sadu imali glavni odbor, gde smo donosili odluku među dve politike. Pobedila je politika koju ja inače zagovaram već oko godinu i po dana. Demokratska stranka treba da bude lider ili na vlasti ili opoziciji. To bila je dve trećine ili već još više tri četvrtine glasova i to je politika koju ja zdušno podržavam i sa tom politikom nemam problem kogod bio predsednik stranke. A da li ćete kao opozicija moći da sarađujete sa Tadićevim blokom u Skupštini? Zavisi oko kojih pitanja. Zašto ne bi? Ako možemo sarađujemo... Na primjer, pod uslovom da on ostane opozicija. Ja mislim da mi sutra možemo sarađujemo i sa vlašću po podređenim pitanjima. A po koji? Promjena Ustava, zakoni koji su neophodni za brže približavanje Srbije i Evropskoj uniji. To su stvari koje su za nas kroz prirodne i to ćemo da podržavamo. Čak i ja nemam problem sa tim da kažem i neka reforma koja je dobra, podržavamo, zašto da ne? Ali ja ne vidim šta je to. Znači, do sad što smo mogli da podržimo sem, kažem, tih zakonskih... Znači, jako važna stvar, neko će pitati zbog čega smo glasili za jedan set zakona do sad. Pa svi su predloženi od strane bivše vlade došli na red u vremenu ove vlade. Hvala. Hvala što ste bili gosti emisije 1 na 1. Bilo ovo emisije 1 na 1. Gost je bio Dragan Šutanovac. Ostanite i dalje sa nama. Prijetno.